Ovog vikenda u novom bioskopu Zvezda u Beogradu održat će se Futures Connected Festival eksperimentalnog filma. Na festivalu će biti prikazano više od 40 filmova mladih evropskih autora. Teme ko sam ja, ko bih mogao ja da budem i kako me prošlost formira su pitanja kojima će se mladi autori baviti. A ja razgovaram o tome sa Vidom Radičevićem, direktorom festivala, i sa nama je rediteljka Mina Simendić. Dobro jutro. I oni koji su nas sad slušali zapitali su se možda šta je to eksperimentalni film, da li on nužno podrazumeva neke inovacije. Dobro jutro, pre svega hvala na pozivu. Eksperimentalni film je negde film, bar iz nekog mog viđenja, koji se bavi time kako bi sve film mogao da bude. I negde nije uvek standardna priča da sad pratimo glavnog junaka koji negde ide i, ne znam, rešava neke probleme, postoji neki sukob, već negde gledamo kako mladi autori misle i zamišljaju da bi film mogao da bude. Ali evo, Mina je autorka jednog takvog filma. Jeste, Mina je autorka jednog filma koji nije sniman kamerom, koji je rađen u virtualnom prostoru. Kako to izgleda u praksi? Je li to neki novi način na koji će se možda stvarati i filmovi u budućnosti? Kako će se stvarati filmovi u budućnosti? Pa, definitivno verujem da to, film je sniman u toj nekoj virtualnoj realnosti. Verujem da je virtualna realnost i generalno neka digitalnost postala našoj generaciji neka vrsta maternjeg jezika i neke prizme kroz koju posmatramo i ovaj realan svet u kojem živimo i sebe i ljude oko sebe i međuljudske odnose. Tako da verujem da će sigurno u nadolazećim godinama digitalnost postati jako važna tema ili jako važno sredstvo za naraciju bilo kojih drugih tema. Šetnje koje se neće desiti, tako vaš film glasi, on se bavi temom prošlosti. Šta ste negde zaključili dok ste stvarali taj film? Koliko smo suočeni sa našom prošlošću? Da li pristupamo adekvatno onome što smo bili i što je bilo? Pa, film je nekako, upravo to divna strana eksperimentalnog filma, jeste zato što nikad ne znamo kako će na kraju da ispadne, nego samo uletimo u to kao u eksperiment. Ono što sam zaključila jeste da ovaj film konkretno se bavi, prolazeći kroz Google mape, shvata da vrlo često nešto što mi uzimamo kao reprezente nas, grada u kojem živimo ili bilo čega drugog, to su jako zastareli reprezenti. Oni predstavljaju ono što smo mi bili u nekoj tački u vremenu, ali vreme nastavlja da prolazi, mi se menjamo, a ti reprezenti ostaju isti. Pitam se da li ćemo mi ikada moći sebe i sve oko nas da doživljavamo drugačije ukoliko smo ostali zapamćeni na taj jedan način. Da se ažuriramo na neki način. Vide šta će moći publika da vidi kod vas na vašem festivalu, a što ne mogu da vide na drugim festivalima, s obzirom na to da postoji veliki broj festivala. Tako je, naš festival je zapravo jedinstven u Beogradu po svom nekom žanrovskom orijentiru, a to je da se bavimo isključivo eksperimentalnim filmovima mladih autora, mladih evropskih autora. Danas, u petak, prvog dana, će moći da se pogleda 24 filma evropskih autora, pre svega, naravno, eksperimentalnih filmova, dokumentarnih, bit će i kratkih animiranih. Sutra je dan za mlade autore iz Srbije i iz regiona, tako da toplo pozivam sve da dođu, jer je to zapravo ono što je suština negde ovog festivala i iz čega je sve počelo. U nedelju ćemo moći da vidimo Minin film, zajedno sa još dva filma sa Beldoksa, uključujući film koji je pobedio ove godine, Kako biti slobodan, u režiji Nikole Polića. Tako da negde svi su autori mladi, svi imaju do 35 godina, tako da je to nešto zaista na čemu bi svet možda trebalo da ostane. Pa da. Kako publika reaguje kada vidi nešto što nije možda očekivala, ukoliko nisu upoznati u eksperimentalni film, dođu na festival, vide neke kratke forme, ako sam u pravu, i nešto potpuno drugačije? I kakve su reakcije bile do sada? Ko je ta publika? Su to uglavnom mlađi? Pa i nisu toliko mlađi. Ne, ima zapravo dosta različita publika. Naravno da je negde dosta niša sam taj eksperimentalni film, ali do sada je na festival dolazilo zaista od najmlađih. Mislim da smo prošle godine imali par baš
male dece, mislim kao od 7-8 godina, pa sve do čak i penzionera koji su dolazili da vide šta je to novo, šta se to novo dešava. Tako da ima zaista raznovrsan spektar i pozivamo naravno sve ljude da dođu. Min umetnicima, kao što ste vi, mladima, odgovara ovakav festival u smislu daje prostor za izražavanje. Da li je to čest slučaj danas sa festivalima? Začuđujuće jeste. Imam utisak, kako mi to zamišljamo, uglavnom da su ti kustosi i programeri, neki stari ljudi jednom nogom u grobu da sede i tu nešto osuđuju, ali nije. Generalno, moje iskustvo jeste da vrlo često dosta mladih ljudi ima mogućnosti da bude na ovakvim pozicijama. Ono što je specifično s ovim festivalom jeste da su ovo zaista jako mladi ljudi, studenti, ljudi koji tek počinju sa svojim karijerama i mislim da je to u stvari ono što je zaista bitno kod ovog festivala, jeste da mladi ljudi koji tek počinju sa bavljenjem filmom i umetnošću mogu da sa svojim vršnjacima u stvari kreiraju neki festivalski program. Vide, karte nismo pominjali. Oni koji žele i odlučili su u ovom trenutku da dođu na festival, šta treba da urade? Treba samo da dođu u novi bioskop Zvezda večeras. Ulaz je besplatan. Tako da smo negde želeli da svi koji žele mogu da dođu bez obzira na finansijski aspekt. Naravno, postoji mogućnost ostavljanja donacije, što nije obavezno, ali eto, želimo da što više ljudi dođe, pa nećemo ni praviti problem sa kartama. Hvala vam što ste govorili za Euronews jutro. I eto, ko ne zna gde će večeras, novi bioskop Zvezda je svakako tu za vas, a ulaz je besplatan i tamo da podržite mlade naše umetnike.